Evo nas, znači danas, evo nas danas, ovako, čekaj malo da sklonim, pokazat ću vam danas sobu iz koje pravim programe. Ne znam, ovaj mi laptop ne čuje se nekad dovoljno, ali nadam se da ćete čuti iz daljine, jer ovaj mikrofon kao ne radi najbolje. Ali evo, odavde, znači, ovo je prostorija iz koje vam pravim programe. Evo ovako, ajde malo još da pomerimo, tako. Evo ovako. Ovako, znači, danas je prvo malo ovako, malo iz bližeg, da vam kažem da se sigurno čuje. Danas vam je utorak 1 sat i 15 minuta. U stvari ovo je ponedjeljak još uvek, ali je noć prema utorku. Tako da je ovo već, nije više 13. nego je prešao zvanično u 14. april 2020. godine. Sada, ajde da vam kažem, ajde prvo ja malo tu da sednem, što da se, prvo ovo što je ovako, taj mali razgovor, pa onda ću vam da malo pokažem šta imam tu, pokazat ću vam dela Swedenborgova, tako da zato sam se malo tamo bio udaljio, ali danas je znači 14. april već 1:15 posle pola noći, vrlo kasno sam stigao, evo tek sada, da napravim program i da pravim program. Napravit ću ga tek za sat i nešto možda. Evo ovako, mali razgovor. U Torontu nam je 4 stepena plus i osjeća se kao -1. U Beogradu vam je sada 14 stepeni i osjeća se kao 14 stepeni. Znači 15 stepeni ste bolji od nas. Od 14 do -1 po osjećanju 15 stepeni razlike. Eto, vidite, opet ste vi bolji od nas, samo ponekad desi se izuzetak da smo mi bolji od vas po temperaturi. Mislim, govorim o zimskom vremenu i ne govorimo o letnjem vremenu. Letnje vreme je bolje ovdje nego u Beogradu. Jer u Beogradu je previše vrućo, ja mislim bolje u Torontu leti nego ovde. Znači, ajde da vam kažem nešto o sadržaju, nešto šta ću da danas pričam. Prvo ću nešto da vam, evo, znači, pokazat ću vam moju sobu, odakle pravim programe. Onda drugo, reći ću vam nešto, opet o ovom Ivanu Bogdanoviću neću mnogo, jer on me ne ostavlja na miru. Ja sam rekao da neću sa njim da razgovaram, ali više neću. Ali on i dalje ostavlja komentare pod mojim programima, pa morat ću, znači, samo nešto ukratko da kažem u vezi toga. Onda nešto ću vam reći ono iz prošlog puta u vezi žena, što nisam stigao prošli put. Sad ću nešto da ispričam o tome. Pa ću vam nešto da kažem o imeni dana nedelje na ruskom. Vaskresjenje. Vaskresjenje. Znači vaskrsenje. To se kaže nedelja ruski, da reću vam šta je značaj toga.
Onda, reći ću vam, to je 4. tačka bila, 5. tačka je knjiga Otkrovenja, glava 13. i 14. neki osnovni pojmovi, to će da bude tačka 5. I 3. i 6. tačka će biti 3. Božja zapovest, znači ono sve što nisam stigao prošli put, a program je trajao toliko duga, opet nisam stigao ni tačku 5, ni tačku 6. Evo sad ću, znači ovaj program je preko pola programa je ono što sam trebao da pričam prošli put, a nisam. Ajde onda šta da vam još, ima li još nešto? Ja mislim da nema. To je to. To je to. Znači o tome ćemo da pričamo danas. Sad ću znači da vam kažem, evo, moja soba ovdje, evo hoću da vam pokažem ova dela Swedenborgova, evo to se nalazi u mome, ne znam kako se to kaže na srpskom, bookshelf, ima ova zatvaranje od stakla, da ne pada prašina. Evo 30 dela koje je Swedenborg napravio. Evo ovo sve i ovo sve, to je 30 knjiga koje je Swedenborg napisao kad je bio na nebesima i u paklovima 27 godina. Ovo je njegov duhovni žurnal, 5 knjiga, to ne spada u 3. testament. Imamo Stari zavet, imamo Novi zavet, imamo 3. zavet, to su Swedenborgova dela čovjeka koji je više od proroka, daleko više, jer proroci nisu bili na nebesima, malo koji je samo zavirio. Ukratko, ovaj čovjek je 27 godina proveo tamo, znači to je 3. testament, zove se. A ovaj dnevnik, vidite ove 5 ovih knjiga, ovdje to je dnevnik njegov duhovni, on je tu zapisivao neke stvari koje mu je Gospod pokazivao, ali ima tu nekih stvari i koje su bile, recimo pre 1757. godine, što je video, a posle kad se desio zadnji sud, onda neke stvari su se promenile, nisu više tako da ovo je malo ovako, ima neke stvari tu koje više ne važe, ali ovo sve važi, ovih 30 knjiga, eto, to vam je sve važno. Ovo je konkordans, ne znam kako se to kaže na srpskom, imate svaku reč, imate 6 velikih knjiga, u njima se nalazi svaka reč koju čovjek hoće da potraži u delima Swedenborgovih, znači objašnjena, fino. Ovo je znači sve Swedenborgovo, ovo ovdje što vidite to je Swedenborg na srpskom, ne znam da li možda vidite, ovo je na srpskom i tako. Znači praktično ovaj ovdje polica, valjda se kaže, na našem za knjige, ona je sva Swedenborška, sve dela Swedenborgova. Eto, tu su mi blizu i ovo ovdje što vidite, to je polica sa knjigama neke druge, raznih tema, raznih subjekata. Znači, ovo nije Swedenborg. Ovo je Swedenborg. Ovo ovdje što vidite je Swedenborg. Ovo ovdje s ove strane ima ogledalo i s ove strane ogledalo. Vrlo mi se sviđa tako jer štiti mi knjige od prašine. Ovo gore je ukras, ovo su 2 ruke, ovo je stavljanje burme na ruku. Muškarac stavlja burmu na ruku žene, a to predstavlja bračnu ljubav, pravu ljubav. To što vidite gore na vrh police, to su 2 ruke. I
jedna ruka stavlja na drugu ruku bračni prsten, znači burmu za ženidbu, za brak, za idealni brak. Znači tako malo sam vam pokazao ovu prostoriju, odakle on se javlja, malo iz drugog ugla sada. I sad bi mogao malo da počnem sa programom. Daj da one svoje naočare. Naočare mi trebaju. Ajde sada lepo da mi počnemo. Malo imam tu, ne znam, opet nisam promenio. Trebao sam da promenim, opet zaboravih, da stavim na veću rezoluciju ove moje programe. Pravim sa, koliko mi je rezolucija, mislim 720 ili nešto. Hteo sam da stavim na duplo veću rezoluciju, jer ovo nekad neki program, kad ga stavim na veliki ekran, nije baš čist na kompjuteru. Pardon, nešto sam ožednio i pre programa. Trebao sam da se napijem i to sam zaboravio. Pre programa, pa sad samo da pijem za usne, a ne da pijem zato što sam žedan. Evo ovako, znači sad ćemo nešto da vam kažemo o drugoj tačci. Ajde nešto da, znači čekaj ovo malo da stavim, da se vidi bolje glava. Čekaj. Evo ovako. Dobro, to je dovoljno. Evo ovako. Znači ovako, ja sam vam pričao o ovome čoveku prošli put preko sat vremena i njegovim komentarima. I rekao sam da neću više sa njim da razgovaram, jer on je upotrebio take ogavne i odvratne reči za mene. Tako sa takvim čovekom sam odbio bilo kakav razgovor. Jer to je jedno teško vređanje, tako da sa takvim ljudima ne treba razgovarati uopšte. Iz mnogo razloga. Pre svega ne vredi, jer oni na taj način pokazuju da su duboko u đavolu. Jer čovek koji ne može da razgovara, a da ne psuje na takav način i takve reči da izgovara, i to čoveku kao meni, to znači da je da tu nema razgovora. A drugo, na uvredu ne treba. Kad te neko vređa, pusti ga. Neka ide. Ne razgovaraj sa njim. Ali ja ću s vama, sa mojim gledaocima, da nešto kažem još o tome, jer ovaj čovjek stalno se javlja na moje programe i onda ja ću vama da kažem još nešto u vezi toga radi vas. Ne kao odgovor njemu, nego kao malo pojašnjenje vama, da vas ne buni, da vas ne budi neki ajde, kako da ga nazovem. Ajde, budem fin pa da kažem bukvalista samo. Evo ovako. On ponovo meni ovdje piše, ja njemu ne pišem više, on kaže, idemo iz početka da analiziramo stih po stih. Pitanje za Dragana i sve tvoje sledbenike. On se meni obraća, a ja njemu rekao, ja s tobom neću više da pričam. I on i dalje nastavlja, znači nema čovjek kulture, nema ništa. Otkrivenje 1.1. Otkrivenje Isusa Hrista, njemu ga dade Bog. Tko je Bog koji je Isusu dao otkrivenje? Pa onda mnogo onih znaka pitanja je. Da li je Isus samome sebi dao otkrivenje? Ovako. Ajde da vam nešto kažem, dragi moji gledalci, u vezi toga. Malo više da pojasnim, jer ovaj čovjek ništa ne razume. Ja sam rekao da Bog ne znači, Bog Otac ne znači
Bog Otac bukvalno, nego Bog Otac znači nebeski, nebeski Bog, božansko nebesko, nebesko božansko. A sin znači ljudsko božansko ili božansko ljudsko. Znači to su samo izrazi koji se koriste da se označi nebesko i ljudsko, nebesko i zemaljsko. Znači ja sam to objasnio mnogo puta, ali ovaj čovjek ne razumije, postavlja isto pitanje na koje sam ja prošli put dao najmanje 10 odgovora, na 10 mjesta. Otprilike tako mislim, nisam tačno brojao. Sada ovako, ajde da vam kažem nešto o Bogu Ocu malo više. A Bog Otac, takozvani Bog Otac, a to je Bog, rekao sam, koji je nevidljiv i neshvatljiv, sa kojim se nikad ne može doći u dodir. Jer Bog je za čovjekov neshvatljiv. Taj deo Boga, taj aspekt Boga je neshvatljiv. Zato je morao Bog da postane čovjek, pa da postane malo shvatljiv nama ljudima na taj način. Znači, Bog izvan nebesa, znači Isus Hristos je u nebesima, ali postoji aspekt Boga koji je izvan nebesa, znači nad nebesima. To je nešto neshvatljivo, znači tu staje. Jer niko ne može da objasni otkud Bog, otkud išta, otkud postojanje. Ajde kada kažemo, ajde da gledamo sa aspekta prostora i vremena, mada je to vrlo ograničeno gledanje, ali možemo da se pitamo ko je stvorio Boga, otkud Bog, kako može nešto da postoji iz beskonačnosti u beskonačnost, odakle to, odakle ta sila, otkud ta sila, ko je dao tu silu, šta je to, šta znači to. Znači tu staje. I onda, ako gledamo sa aspekta prostora, znači šta je bilo dok Boga nije bilo, ili šta je bilo dok nas nije bilo, ili šta je bilo pre Boga, ili gde je Bog bio pre nego što je stvorio vreme i prostor. Znači to su pitanja koja nemaju odgovora. To su pitanjima pred kojim ljudski staje. Znači, sa aspekta vremena i prostora o Bogu se ne može razgovarati, zato kažemo da je Bog neshvatljiv. Neshvatljiv. Taj deo Boga koji je živio u Gospodu Isusu Hristosu, koji se zove Bog Otac, to je nešto neshvatljivo. Ne može se nikako razumeti, staje. Tako da čak i kad se oslobodimo vremena i prostora, pa kad gledamo sve stvari iz smisla stanja, kao što jeste, duhovni svet je recimo stvar stanja, a ne vremena i prostora. Duhovni svet nema vreme i prostor, ima samo privid vremena i prostora, ali nema vreme i prostor, nego je to stvar stanja. Pa i sa tog aspekta ne možemo nikada da shvatimo šta je Bog. Otkud Bog? Zašto Bog? Zašto išta? Zašto išta postoji? Kako je moglo da postoji? Odakle sila? Odakle? Šta je razlog? Znači to nema, to su sve pitanja pred kojima razum staje. Taj Bog, znači taj aspekt Boga, to možemo da nazovemo Ocem, jer Otac je izvan nebesa. A Sin, u kojem se Otac nastanio i uselio i postao deo njega, on se nalazi u nebesima. Znači,
On je nešta gde mi možemo da dođemo i gde mi možemo da iskusimo nešto u vezi njega i on je onaj aspekt Boga koji se pokazao na zemlji kao čovek. Zato vam kažem, Bog, Otac, to je znači ono što se ne može shvatiti ni razumeti. Znači, to je ono što je živilo i što je bilo duša Isusa Hristosa. Rekao sam vam ja, to je duša Isusa Hristosa, jer duša je nevidljiva i neshvatljiva. Tako da to je Bog Otac, ali to nema veze, to ne znači da je Otac, to ne znači da je Otac, to nije ono kao zemaljski Otac, ali tako ga mi zovemo bukvalnim rečnikom takvim, da bismo malo približili običnim ljudima tu ideju. Jer zamisli da običnom čovjeku, ako isto treba da bude spašen, da ti počneš da mu pričaš u nekim filozofskim aspektima Boga, pa čovjek ne bi ništa razumeo. Pa filozofija ne može ništa da objasni. Filozofija je mrtva kad se dolazi do Boga. Ne može ništa da objasni. Znači, ljudi ništa ne bi razumeli. Zato se Bog morao da izražava imenima kao Otac, Sin i tako to. Ali to su sve, to nisu bukvalne reči. To su reči sa prenosnim značenjem. Znači, još jednom vam govorim, dragi moji gledaoci, da Bog Otac je samo u Isusu Hristosu. On se samo u njega uselio i ni u koga drugoga nikada. Zato je Gospod rekao, ko je mene vidio, vidio je Oca, i zato je rekao da niko ne može doći do Oca kroz njega. Znači, kroz njega, znači on je ta osoba koja ga i predstavlja i u kojoj osobi Bog Otac živi. Znači, i prikazuje se nama našem vidu, znači našim nekim čulima, i duhovnim i fizičkim. Na zemlji se čak pojavljivao i pokazao našim čulima, tako da su neki ljudi mogli da dodirnu Hrista, znači tačno da ga opipaju čulima, da ga osete. Sad u nebesima moćemo opet duhovnim očima moćemo da ga vidimo. Znači, jedini način da dođemo do Boga je do Boga Oca koji se nalazi u Isusu Hristosu. Zato je on rekao da ko je mene video, video je njega. Jer njega, Oca, niko nikada ne može ni videti, ni shvatiti. Tako da lepo, ne piše džaba da Boga nikad niko nije video. To ne piše džaba u Svetom pismu. I nije. Taj aspekt Boga niko nije video. Ne znam da li sam vam malo bolje objasnio taj pojam. Ako bude trebalo, objašnjavat ću opet u budućnosti, ako neko bude pokazivao da ne razume još uvek ništa ili bude pitao pitanja. Toliko o tome, ajde šta je još nešto, ajde da vidim, nešto je bilo tu još, kaže, sada nešto priča. Da li je Isus samome sebi dao otkrovenje? Jeste, jer Bog je deo njega, Bog Otac je deo njega, znači može da se kaže da je Isus Hristos samome sebi bio Bog, jer on je povezan sa Bogom, on je totalno povezan sa Bogom Otcom i znači može da se kaže da je on samome sebi davao otkrovenja i sam sa sobom pričao, znači može i tako da se shvati stvar. Ja koliko puta pričam sa samim sobom, ja nekad, kako dođe mi to jako korisno, ja pričam sa sobom, recimo, ja nekad, onaj moj zemaljski ja priča sa mojim onim nebeskim ja u smislu mojom dušom, jer moja duša
Ja nekad pitam moju dušu, ja razgovaram sa svojom dušom. Znači, ja pričam sa samim sobom. I šta ima tu? Šta ima tu neshvatljivo? Ako se sećate one priče iz Evanđelja, onaj bogati čovek, kad se obogatio i kad mu je puno rodilo sve, on je rekao svojoj duši, dušo moja, sada sedi, lezi i uživaj mnogo dugo vremena, uživaj u ovom bogatstvu, ne moraš ništa da radiš više. A Bog mu rekao, budalo, ludače, noćas će tvoja duša biti zahtevana od tebe. Znači, noćas ćeš da umreš. A ovom pričaš o uživanju. Znači, i on i taj bogataš u Svetom pismu, vidi se, on je pričao sa svojom dušom i on je svojoj duši govorio, dušo moja, uživaj. Pa znači, čovjek može da razgovara i sa samim sobom. Pa ja verujem da i vi nekad, mnogi od vas, pričaju sa samim sobom. I nemojte da se ništa ustručavate toga. To je jako korisno. Ja kad pričam, kad nešto mi nije jasno i kad hoću da razjasnim, ja počnem da pričam. Pa čovjek kad razmišlja, on priča sa samim sobom, isto kad razmišlja. Kad te misli počinju da budu glasne, onda se kaže čovjek priča sa sobom, sam sa sobom. Pa mi stalno pričamo sa sami sobom. Kad razmišljamo, tamo, vamo, ovo, ono, to je naša priča sa našim mislima, to je naša priča sa samim sobom, sa našim onim nevidljivim delom, sa našom dušom ili sa našim umom. Znači, priča sa dušom. To ništa nije neobično. Znači, možda se za Hrista kaže, jeste da je pričao sam sa sobom, jeste da je sam sebi bio otac, jeste da je sam sebi dao otkrovenje, a može na višem nivou da se shvati da je pričao i sa tim delom Boga koji je nama ljudima neshvatljiv i ostaće večno neshvatljiv. Jer ni anđeli na nebesima koji su 1.000.000 godina na nebesima, a još uvek ne razumeju aspekt toga nevidljivog dela Boga, nevidljivog, znači onoga što zovemo jednim opštim imenom Otac, Bog Otac. Dobro, znači može i ovako i onako, jer značenja su prenosna, značenja nisu bukvalna. Kad čovjek ne može da se odvoji od bukvalnosti Svetog pisma, on upada u razne zamke, u razna pogrešna tumačenja i u razna pogrešna verovanja. Kao evo ovaj čovjek, vidite, ja sam prošli put vam rekao, ne vredi sa njim pričati, on je već otišao daleko, ja zbog vas pričam, ne zbog njega. I evo dokazuje, 6 dana kasnije ili već koliko, on stavlja poruku da ništa nije razumio, pokazuje. Znači, isto pitanje protestant ponavlja. Ja pričao, davo odgovore sat vremena i preko sat i on isto pitanje ponavlja. Pa ja sam to pričao šta je Bog Otac, šta je Bog Sin, ali džaba. Znači, ništa nije čuo, ništa nije razumio, znači, a mozak totalno opran, zavrnut. I tako i Svedemor kaže da ne mogu protestanti da se odvoje od bukvalnog smisla reči. Ne mogu od toga da se odvoje nikako. To ti je kao addiction, kako se kaže addiction? Zavisnost. Oni su zavisni, kao što čovjek ne može da se odvoji od droge, koji uzima drogu, ne može, koliko god pokušava, ne može, vrlo malo koji uspe da se odvoji, tako protestanti ne mogu da se odvoje od bukvalnog smisla Božije reči. Pardon. Idemo dalje. Ajde da vidim nešto ima tu. Znaš ima tu još razne komentare, ostavio malo više još, ne znam da li treba da se u to upuštam. Ja mislim da ne bi trebao. On tu sad objašnjava poreklo ime Isus iz grčkog, ko da je to važno, ko te pita to, čoveče.
tam nije važno da li je Isus ili Jezus ili Jesus. On to povezuje sa Zevsom, pa i bi, to nije isto, to nema veze. Ja, bio i Zevs, lažni bog, bilo je tu svašta, ali to nema veze sa pravim Isusom Hristosom i nije bitno da li je Isus ili Jezus ili Jesus ili već kako god hoćete da ga zovnete. Ja sam vam pričao jednom, zovi me, kad je lonac rekao, zovi me kako hoćeš, samo me ne razbi. Tako isto Isusa. Zovite ga kako hoćete, samo njegove zapovesti držite. I verujte u njega da je on sami Bog koji je došao na zemlju. Znači, to radi i to veruj, a zovi ga kako hoćeš. Možeš da ga zoveš i ako hoćeš Zevs. Njemu nije ni to, šta, ajde zovi ga Zevs. Šta ima veze? Eto, možemo zovem ga Zevs, ali važno je koga mi podrazumevamo kad kažemo Zevs. Da li mi podrazumevamo karakter Isusa Hristosa ili podrazumevamo karakter lažnog boga Zevsa. Tako da idola Zevsa. Znači, zovi ga slobodno i Zevs, nema veze ako hoćeš, ako ti tako to više odgovara, ali poštuj ga i drži njegove zapovesti. Na tome se koplja lome, a ne da li je ovo slovo ili ono. Da li je ovo ime i ono ime, pa imena ima koliko hoćete u raznim jezicima, zovu ga raznim imenima. Kakve to veze ima? Pa evo vidite da i ja imam ime još Darling, pa Daniel, pa kako još ima tu imena koji me zovu ovi ovdje u anglosaksonskom svetu. Znači imam imena, on njima Dragan nije baš lako i onda oni mi daju neko svoje ime, pa kakve veze. Neko ko me zovne Darling, ja se odazovem, ja kažem jes, izvoli. Ne kažem, pa moje ime nije Darling, ba ko te pita? Budi fin prema meni, zovi me ako hoćeš i Darling, zovi me kako god hoćeš. Samo budi fin i kulturan i dobar prema meni. Pa zovi me kako hoćeš ti, što da je to važno. I, ajde, neću više o tome, dosta mi je, mnogo sam tome već posvetio vremena. Idemo na treću tačku, nešto hoću da vam kažem u vezi žena, to sam iz prošle emisije, ajde da se vratim u prošlu emisiju, da nađem nešto u vezi toga ovako. Gledao sam, ima jedno nedelju, 10 dana gledao sam neku žensku na YouTube, neki program je bio i nisam gledao taj program, a samo sam video jednu žensku sedi u nekom studiju pred nekim voditeljem i ne znam ko je, ne znam ništa, nisam znači imao vremena da sve to gledam, ali žena me inspirisala. Nekad može neko da te inspiriše za 1 sekundu, a neko ne može te inspiriše celog života. Znači, ova žena me inspirisala, ona ovako meni izgledala, ona je ovako kao neki, ona ti je kao neki seljački tip, ona ti je, nije nešto udešena, vrlo fino je, obučena je sve pristojno, fino, nema tu, ali nema one mode, nema ništa modno na njoj. Ali ja vidim da je ta žena, ja je osjećam iznutra da je dobra, po licu, normalno, i po celom njenom onom ponašanju koji sam ja vidio znači, sekund, 2. I ja vidim da je ona korisna i vredna žena. E sada, to je taj tip, ajde da ga ja nazovem seljački tip. Znači, koji ne polaže veliku važnost modi. A imaš građanski tip žene koja je lepo obučena, koja je seksipilna i koja je beskorisna, ništa ne zna. Ja znam takvih osoba, neću znači da imenujem nikoga, ali znam takvih ženski koje su obučena, ne može biti bolje, lepše,
ovako dobra je, malo da te izaziva, onaj na seksualni način, dobra je za tu stvar, ali ništa ne zna od rada, slabo, ne zna da spremi ni dobar ručak, da ne kažemo još nešto. Znači ima takvih žena. I recimo ja kad sam se ženio, ja sam se 2 puta ženio. Prvi put kad sam oženio sam se sa osobom, meni je bilo 43 godine, njoj 21,5. To ti je ženska bila nafrickana, udešena, ko lutka. I još bavila se glumom. I kad je došla ovdje kod mene, počela da ulazi u taj biznis i tako radila u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, tako sam je upoznao tamo. A upoznao sam jednu, znači ta devojka je bila sva, nema nikada fali ništa. A upoznao sam, ja tada sam tražio da se oženim, i upoznao sam jednu drugu devojku iz Šiljakovca. Baš bi volio tu devojku da sretnem kad bi mogao danas ponovo. Ona je bila obučena onako, bez veze, bezmodno. Ali ona je bila, onako sad ja malo kad sam pametniji, kad pa sećam, ona je bila i bolje građena i lepša i finija i normalnija i zdravija i više me volela izgleda nego ova prva. I ja sam recimo ogromnu grešku napravio. Ja sam se oženio ovom prvom, nafrickanom, a nisam se oženio ovom ženskom iz Šiljakovca, koja je završila fakultet informatike, a to ti je vrlo slično, a ja sam završio elektrotehniku, a ona informatiku, pa mi smo praktično kolege. I toliko je žena bila, devojka, toliko je bila kako valja, tek sad to mogu da vidim. Bre, ona je, pa kad te gleda, ona te gleda kao žensko, obarate s nogu. Ona je takva bila i ja sam takva budala bio da sam se oženio ovom prvom, a ne ovom drugom. I hoću da vam kažem kako je čovek kad je mlada, nisam bio tako više ni mlad, ali u odnosu na danas i kako sam bio blesav. Sad ne bi imao nikakve dileme, oženio bi se sa ovom ženom iz Šiljakovca, a ne sa svojom bivšom prvom ženom, koja mi je ubila dete. Prvo dete, kad se dete začelo, ona je otišla bez mog znanja na abortus i kao posle meni pričala kao imala spontani pobačaj i tako. U stvari posle meni njena najbolja drugarica rekla da je ona otišla na abortus i ubila mi dete, a ova žena iz Šiljakovca nikad ona to ne bi uradila, ma nema šanse, ta bi žena bi rodila 5 dece. Ako hoću, ona bi urodila 5 dece. Znači, to ti je onaj tip. Ona je bila taj seljački tip. Ona nije znala da se obuče, ali je imala kvalitet iznutra. Kad bi sreo takvu ženu danas, odmah bi se oženio. Približno tome. I onda takođe bio sam budala, moja prva devojka, a zvala se Ljiljana Filipović. Kad sam završio, znači ovo je još pre od ove iz Šiljakovca, kad sam završio fakultet, na vreme sam ga završio, elektrotehnički, znači imao sam negde oko 23-4 godine, onog istog dana kad sam dao diplomski, otišao ja na igranku i devojka se prikačila na mene, ne može biti bolja. I fina, i dobra, i lepa, iz Gornjeg Milanovca. Ona došla u Beograd da studira. I ona mene videla i zaljubila se na prvi pogled u mene. I slala mi svoje drugarice da mi kažu da je se sviđam i tako. I ja se upoznao sa njom. Ja
To je bila jedna veza malo duža, jer devojka me zaista volila. 3 puta pokušala da se ubije radi mene, 2-3 puta. Sad, 2 puta znam sigurno, onaj 3. put ne znam tačno sve detalje, jer ja nisam hteo da se oženim sa njom. Recimo u ovoj današnjoj pameti ja bi se oženio sa njom. To je recimo velika greška što se nisam oženio sa njom sa ove današnje pameti. A šta je bilo, o čemu se radilo? Radilo se o katastrofalnom uticaju na mene i moj budući život od moga oca. Jer moj otac je meni ovako govorio, studiraj, kad studiraj, a kad završiš fakultet, onda ganjaj ženske. Znači kao, imaj razne ženske i dok ti se ne dosadi. I ja sam taj savjet moga oca, znači, negde podsvesno primio. Svesno i podsvesno, ali najgore, znači, i na jedan i na drugi način. Ja nisam hteo da se oženim sa ovom ženom, tako dobrom, tako, Bog mi je dao da se oženim sa njom onog dana kad sam završio fakultet, istog dana, znači ono kad sam postao samostalan, odmah sam imao posao me čeka od stipendiste Energoinvesta u Sarajevu, odmah imam sa njima posao, znači samostalan sam čovek, pa bio sam i samostalan i kao student jer sam imao stipendiju. Bolja su vremena nekad bila nego danas. Bilo je stipendija, što s toga tiče, bilo je bolje. I sada ja nisam, zašto vam to sve pričam? Pričam zbog ovih mlađih ljudi, nemojte da budete ludi. Pa i čovek kao ja, vidite kolike greške pravi u životu. Kad sam ja pravio greške, pa verovatno i vi ste napravili grešaka i sigurno ima vas puno koji možete da se identifikujete sa mnom i napravili ste iste greške, a ovim mlađima volio bi da poručim da ne naprave greške koje smo mi pravili, ako ikako moguće, da ne moraju da plaćaju to dugim godinama propuštenim i kako se to kaže, ima reč, protraćenim, da kažemo, zato što niste uradili pravu stvar u pravo vreme. Ova žena, znači neki dan što sam je video na YouTube-u, to ti je žena, recimo, ja sam je nazvao seljački tip, ali vrlo pristojna žena i tačno znam da ona je sposobna za razne stvari. Znači, može svašta da ti bude od pomoći. Dok ove samo mogu da legnu u krevet ni u krevetu nisu bolje od ovih. Ali, to im je glavni vic, da te navuče na tu stvar. A to nije najvažnija stvar u životu. Jeste, važno je i sve je važno, pa i seks. Ali nije to najvažnija stvar u životu. Ima mnogo važnijih stvari. To mi, stariji, možemo da vam kažemo, tako nešto. Znači, to sam malo nešto hteo da kažem u vezi žena, ne budite budale kao što sam ja bio. Eto. Sad ću da idem na sledeću tačku. Ja sam ovo ispričao neki detalj svog života, inače detalja tih ima mnogo. Samo jedan tako kao sa nekom poukom. Znači, šta sam? Znači, glavna tačka, sad gledam druge stvari, lepota nije na prvom mestu. I sad, lepo je kad je žena lepa i sve to okej, ali važne su mnogo i druge tačke, a ne samo lepota. Još lepota prođe, pa prođe i strast, pa prođu i neke stvari, ali dobrota i korisnost nikad ne prolaze. Do kraja života važni. Ajmo dalje. Četvrta tačka, pardon,
Rusi kažu nedelja vaskrsenje. Ne znam tačno da izgovorim, trebao sam da uzmem onaj ruski rečnik, imam ga, ali tu je negdje, vaskresjenje. To znači nedelja. Vidite kako su Rusi, dobar narod, bre. Vidite, oni su nazvali ime svake nedelje vaskrsenje. Zašto? Zato što je Gospod vaskrsnuo u nedelju. Jer lepo piše u Svetom pismu, rano ujutru prvog dana u nedelji, da su došli da vide i našli grob prazan. Znači, Gospod vaskrsao u nedelju. Ne može nikako da bude u subotu, jer subota se završavala sa zalaskom sunca u subotu. Znači, zalazak sunca, to više nije subota, to počinje nedelja. Znači, nedelja je počela sa zalaskom sunca, da kažem, oko 6 uveče negde. Nije tačno 6, ali dobro, govorim otprilike, približno. Znači, tu je počela, znači, nedelja, a subota se završila. Da je Gospod ustao u subotu, neko bi vidio još za vreme dana, jer noć ne nastaje odmah, neko bi vidio da je grob otvoren. No. Gospod je vaskrsao u nedelju, znači rano u nedelju, negdje posle pola noći, verovatno, Gospod je vaskrsao prvog dana. To povezujem i s time, bit će povezano malo, vidiš, što nisam bio planirao. Danas govorim o 3. Božjoj zapovesti, o držanju subote. Znači, hoću da vam kažem koliko je ta nedelja jaka, jer sami Gospod vaskrsao u nedelju. A hoću da vam kažem i koliko su Rusi veliki hrišćanski narod, oni svaku nedelju zovu vaskrsenje, zato što je Gospod vaskrsao u nedelju. I zato su onako jaki, sad su najjačiji na svetu. Rusi su najjačiji, Amerikanci zaostaju za njima tehnološki u naoružanju 15 do 18 godina. Većina stručnjaka vojnih tako kaže. Tako da su nema Rusija, otkako je počela da gradi crkve i narod da se obraća Bogu, postala je najjača sila na svetu, a i uvek su jednici bili dobri, uvek su ih znali da zovu nedelju vaskrsenje, znači dan vaskrsenja, a neko zapadnjaci, natovci, koji zovu nedelju Sunday, dan sunca, pa o sunca su obožavali pagani, ili što kažu Hrvati, pogani, znači tu ima, pa tu nema poređenja, Rusi vaskrsenje, a ovi dan sunca. Pa ko je tu bliži Gospodu? Pa Rusi. I tako hoću da vam kažem, danas sam pričao sa jednim sveštenikom o reči spasiba. Spasiba znači hvala na ruskom, a piše se spasi Bo. Ali ovaj sveštenik mi kaže da su ovi Jevreji izbacili G iz Bog. Bilo je spasi Bog, spasi Bože. Znači, tako su se Rusi zahvaljivali kad im uradiš nešto, znači, spasi Bože, neka te spasi Bog, zato što si bio dobar i uradio nešto fino za mene. Vidite kako su to bili hrišćani, vidite kako je to hrišćanski jezik. Znači, ja sam vam govorio i od ranije, držite se istoka, a ne zapada. Istok je gde sunce izlazi, a zapad je tama. Zapad je zalazak sunca i početak tame noći. Zapad je noć. Tako da
On mi kaže da su ovi Jevreji, ateisti za vreme Sovjetskog saveza izbacili G. Ne znam da li je to istina, to je njegova, to može da se neko istraži kad su izbacili G, ali to je bilo, znači, to se odnosi, i ako recimo, nikad nije bilo G, da kažemo, ajde, možda je uvijek bilo spasibo, ali spasibo znači spasi Bože, spasi Bog. Znači, vidite kako su oni uvek, to je značenje hvala. Spasi Bože. Tako da, toliko, ajde još da vam kažem nešto, da Rusija velika nada celog čovečanstva, velika hrišćanska sila i veliki hrišćanski narod. Sovjetski savez, ono nije bila Rusija. Nemojte da brkate kako se to kaže, pojmove. Sovjetski savez je bio, to je bila, ajde ovdje, čekaj, ovdje šta sam napisao. Sovjetski savez nije bio Rusija, kao što ni Jugoslavija nije bila Srbija. Pa Srbi, pristali da ne budu više Srbi, nego da se zovu Jugosloveni. Pa to je užasna izdaja svoje nacije, svojih korena, svoje istorije, svoja svega. Zamislite kako su Srbi tu pristali tako lako da se odreknu svoje nacije, slavne nacije, a tako u Rusiji se desio Sovjetski savez, samo u Rusiji je bilo još mnogo gore nego u Jugoslaviji. Lenjin i Stalin su ubili više Rusa nego Nemci u 2 svetska rata. Znate vi kakve su se bitke vodile Rusa i Nemaca? Pa Rusi su pobedili Nemačku, nisu zapadnjaci. Zapadnjaci se uključili u borbe uglavnom 1944. godine. Amerika tek 1944. godine se uključila kad je vidjela da će Rusija pobediti. Onda se oni uključili da malo pripomognu, a dotle ništa, jadni Rusi ratovali, skoro sav teret oni snosili one nemačke vojne moći u to doba. Znači, ta 2 čoveka su ubili više Rusa nego svi Nemci, svi vojnici nemački sa takvim naoružanjem u 2 svetska rata. Jer se računa negdje da je Rusa ubijeno za vreme Sovjetskog saveza između 60 i 100 miliona. Znači, to su neke cifre koje se procenjuju, ne zna se tačan broj, jer je bilo mnogo ubistava i tajnih i svakakvih. Tako, za vreme te države bili su 98,3 ili 99,3, nisam siguran tačno o procentu, znam da se radi blizu oko 99%, svi visoki funkcioneri, svi funkcioneri na vlasti u Sovjetskom savezu su bili Jevreji. Tako da znate da je to bila jevrejska država, a ne ruska. Znači, vladali su Jevreji. I Jevreji imaju, u Talmudu im piše, njihovoj najsvetijoj knjizi, da je sevap ubiti hrišćanina. To imam citate, ali nemam sad citat da vam tačno kažem gde se nalazi. Ne mogu sve da nosim u glavi, ali imam negde zapisano. Tako da oni kažu da se čini dobro delo Bogu, jevrejskom Bogu, ako ubije neko hrišćana ili ako sruši crkvu hrišćansku, znate koliko su crkvi srušili Sovjeti, to jest Jevreji za vreme Sovjetskog saveza. I znate da svi ovi komandanti Gulaga, kako se on ima za njih onaj izraz, Gulagovi, pa onda komesari svi u Gulazima, uglavnom svi su bili Jevreji. A i tu su imali otvorene ruke da ubijaju hrišćane bez, kako se to kaže,
bez milosti, kako se to kaže, ima reč. Dobro, ajde, nije važno, znate na što sam mislio. Znači, ubijali su ih, sačuvaj Bože, i tako ispunjavali svoje obaveze prema svojoj svetoj knjizi Talmudu. Tako da nije čudo šta je bila Sovjetski savez za vreme njih, pa nisu imali leba da jedu, pa nisu imali mleka, pa takve su imali, nisu imali žita, bre, dovoljno za sebe. A danas Rusi, pošto se vraćaju Bogu, postali su najveći proizvođač žita na svetu. I još mnogo drugih stvari, ali da kažemo žito kao osnovna namirnica, ona je bitna, recimo, prvi su na svetu proizvođači, a nekad nisu imali za sebe. Zašto? Zato što su bili ateisti i zato što su njima vladali Jevreji, neprijatelji hrišćanstva. Pa otkako su ubili Gospoda, od tada mrze i njega i nas, sve koji u njega verujemo. Samo da znate to. To ovako čisto onako religiozna istina. Pitajte koga. Baš me neko neki dan pitao u vezi Jevreja nešto, pitao me, kaže, kao nisu ubili Hrista jevrejski narod, nego ga ubili neki pojedinci ovi gore na vrhu. Nije tačno. Nije tačno. Evo, otiđite u Izrael, pitajte izraelski narod na ulici, Jevreje, šta misle o Hristu. Većina njih će skoro da vas izmlati. Ogromna većina. I onda i Gospod ih je razbio po celom svetu, sav narod. Znači, svi su krivi. I oni koji su mu prosterali palmine grane, kad je išao na magarcu u Jerusalem ulazio, oni su na nedelju dana kasnije svi govorili raspni ga. Znači, sav narod je njega ubio, ne može tu da se govori o pojedincima. Zato je Gospod uradio da Jerusalim bude poran, sav srušen i poran 40 godina kasnije. Titus ga je sravnio sa zemljom i poro, taj čuveni Jerusalim. I rasturio Jevreje po celom svetu, sve ih rasturio skoro 2000 godina. Znači, potucali su se, nisu imali svoju državu za kaznu 2000 godina, 1900 i nešto, ali dobro, tu je negdje. Znači, ne bi Gospod kaznio sav narod da nije narod kriv. I narod je kriv. Ne samo oni vrhuška naroda. I danas možda vidite, malo koji Jevrin vjeruje u Gospoda. Kakvi, 1 u 1000 možda, ne znam tačno procenat, ali vrlo mali procenat. Ajmo dalje. To još nisam rekao. Prevariti, ne platiti, dug, slagati, nejevrejna, to sve se traži u knjizi Talmudu i opravdava se i kazuje se Jevrejima da je okej. A i sve zapovesti, onih 10 Božjih zapovesti, Jevreji samo kažu važe za njih, za Jevreje, a ne za nejevreje. Jer nejevreji im nisu braća. Tako da, recimo, ne čini preljube, to samo se odnosi, ne čini preljube sa jevrejskom ženom, sa ženom nekog Jevrejina, a nas, ne Jevreja, oni mogu da vrše preljubu sa vašim ženama, to im uopšte se ne upisuje u greh, to nije greh, tako piše u Talmudu. Tako, znači toliko, samo malo hteo sam da vam kažem, glavna poenta je bila vaskrsenje na ruskom znači nedelja, znači Gospod, to su uzeli iz Svetog pisma Novog Zaveta, Gospod je digao se na prvi dan, a zato smo mi promenili, i nismo mi promenili, nego smo samo pogurali 7. dan u prvi dan, a i dalje ostaje, zapovest i dalje ostaje da se poštuje subota, drugim rečima dan odmora,
A da li je to subota, ili da li je nedelja, da li je 7. dan ili 1. dan, nije to važno. To su sve bukvalistički izrazi. Važno je ono na šta se odnosi. Da je to dan odmora i dan poučavanja u duhovnim stvarima i dan odlaska u crkvu. Ajmo dalje. Znači, to sam vam nešto rekao o tome. Idemo u 5. tačku. Knjiga Otkrovenja, glava 13. i 14. To sam od prošli put, to je ostalo. Ovdje sam napisao, vidi tačku 5 iz prethodne emisije, Prava religija 94. Vraćam se sada u Pravu religiju 94. Ovako. Glava 13. Glava 13. Nastavlja se sa tretiranjem aždaje. To jest protestantske crkve. Njen nauk ili doktrina i vera. Kakav je njen kvalitet sa laicima i kakav je njen kvalitet sa sveštenstvom ili pastorima, propovednicima i crkvenim starešinama. Čekaj da otvorim prozor. Verovali ili ne, treba mi malo čistog i hladnog vazduha s polja. Eto. Ovako. Znači, jeste me razumeli šta sam rekao? Znači, i dalje se nastavlja tretiranje protestantske crkve. Zver koja izlazi iz mora predstavlja nauk i veru te crkve sa ili kod laika. Užasna zver. 7 glava, 10 rogova, užas. Kao ježdaja, još gore. Znači, to je stih od 1 do 10. O tome se govori, znači, kakav je kvalitet te vere sa laicima. Znači, užasan, vrlo ružan. Zver koja izlazi iz zemlje, a ne iz mora, je taj isti nauk i vera kod sveštenstva. Opet, odvratno. To je ona odvratna životinja isto i to je u stihovima od 11 do 17. Na kraju, izvitoperenje istine reči Božije od sveštenstva nalazi se u stihu 18. Sada, ajde da vam ja kažem šta znači 666 u tom čekaj bre, daj tu da pročitam. Ajde malo da pročitam to. 666. Čekaj, pardon, Jovanovo otkrovenje. Evo ovako. Znači, 18. stih iz 13. glave. Tu je mudrost, ko je razuman, neka izračuna broj zveri, jer je to broj čovečiji, a broj njegov je 666. Tu, recimo, tu se velike priče ispredaju šta to znači. Ne znači ono što vam bukvalisti objašnjavaju. Tu je napisano 1000 knjiga koje nemaju veze sa životom. Sad ću ja da vam objasnim šta znači 666. To znači da je sva istina Svetog pisma falsifikovana ili izvitoperena. Ovako, broj zveri znači kvalitet njihovih protestantskih potvrda ili tvrdnji
u vezi vere, o nauku i veri iz reči Božije. Njihove afirmacije, šta su njihove istine? Njihove afirmacije, istina nekih, to je broj zveri. Vi znate sada ovako, 666. To znači svaka istina dobrote iz pisma. To bi značilo normalno. A 6 znači isto kao i 3. Jer jedan broj ili dupliran ima isto značenje kao i onaj prvobitni broj. Ili pola njega ima isto značenje kao ceo broj. Znači, ili duplo ili pola isto značenje ima. Samo u većoj meri, kad je duplo u većoj meri. Znači ovako. 6 znači isto kao i 3, a 3 znači kompletnost, punina, sve. Sada 6 se dobija množenjem sa 2. A 2 se odnosi na brak. Na brak između dobra i istine. Između ljubavi i mudrosti. U pozitivnom smislu. A u negativnom smislu se odnosi, sad tražim ono gdje sam malo pisao nešto u vezi toga. Čekaj, samo da nađem. Tu je. Znači, 2 se odnosi na brak između dve stvari. Znači, brak između ljubavi i mudrosti. Ili između dobrote i istine. To je u pozitivnom smislu. A u negativnom smislu se odnosi na brak između zla i neistine. Znači, pošto je to 3 punina puta 2 je 6, a pošto se ne radi o dobroti nego o zlu, jer vidjeli ste kako su odvratne one životinje, to su znači monstrumi, znači ta vera, to je brak između zla i neistina, a ne između dobra i istine. Tako, znači, 6 puta 2 je, 3 puta 2 je 6. Sad imamo 3 šestice. Ajde da kažemo sad ovako. Jedan broj pomnožen sa 100 ili sa 10 predstavlja istu stvar. Znači, kad šesticu, koja znači punina neistine i zla, kad je pomnožimo sa 100, dobivamo 600. Šesticu kad pomnožimo sa 10, dobija isto značenje, samo još povećano, to je 60. 6 puta 10 je 60. I onda treća šestica je pomnožena sa 1, znači pomnoženo sa 100, 61. Znači, to je šestica, treća, znači to je 666. To vam dolazi, znači to je punina zla i neistina. To vam je značenje broja 666. A ne Antihrista, ne nekog čoveka, ne, to nema veze. To sam ja vama malo tu da vi imate pogrešne ideje šta znači da niko ne može ni kupovati ni prodavati osim onoga koji ima žig i ime zveri ili broja imena njezina. To se ne odnosi na kupovanje i prodavanje, to su sve bukvalno. To nije to, nego se to odnosi kupovati i prodavati, to su duhovne stvari. Znači, neće moći u toj crkvi niko ništa da radi, da bude primljen, da bude počastvovan u toj crkvi protestantskoj, ako nije u njihovim zlima i lažima. A ne prodavanje i kupovanje stvari na pijaci ili u radnji. Znači, to ljudi bukvalisti objašnjavaju na bukvalistički način,
666 nije broj Antihrista, osim ako hoćete da nazovemo celu protestantsku crkvu kao Antihrist, i jesu Antihrist, jer su oni zvani Aždaja i Zmija i Satana i đavo i sve te imena su za njih upotrebljena, i oni su progutali milione ljudi, oni su progutali, davali su im lažnu nadu da će ući u carstvo Božije samo kroz veru u Isusa Hristosa. Znači, to jeste Antihrist. Znači, Antihrist nije čovek, nego je crkva. Znači, nemojte da, ajde, znači, jel čujete šta vam ja govorim? Antihrist neće doći, mogu dolaze razni zli ljudi i da vladaju i bit će ratova, bit će zli ljudi na vlasti, bit će svega toga, ali Antihrist, onako kao što ga hrišćani očekuju, neće nikad doći. I Hristos nikad neće doći na zemlju kao što ga očekuju hrišćani. Nikad neće on doći sa oblacima, na oblacima, kao što piše u Svetom pismu. Jer oblaci nisu bukvalni oblaci. Oblak se odnosi na bukvalni smisao reči Božije. Tako da je Hristos došao na zemlju kroz dela Emanuela Swedenborga, gde je sve objašnjeno o njemu. Ko čita dela Swedenborga, on je jak ko zemlja. On sve razume, sve mu je jasno, on veruje neverovatnom verom u Gospoda. To mu je bolje nego da je vidio Gospoda u oblacima. To je pravi dolazak. Jer Bog nikad ne dolazi lično. Jeste vidjeli da Bog Otac nikad se nije prikazao sam on, niti može, osim kroz Sina. A Sin ili Jehova, da kažemo, on kad je bio na planini Sinaju, to nije bio Jehova lično, nego to je bio anđeo kojeg je poslao on, da on u ime njegovo da 10 zapovesti Mojsiju. Pa gde će Bog da dođe na zemlju? Pa ne može Bog da dođe na zemlju i da zemlja ostane cela i da se ne istopi, da se nešto ne desi. Znači, ne, Bog se uvek projavljuje kroz druge, a nikad lično. Znači, ovako da kažemo, Bog se projavljivao kroz proroke. On nije Bog nikad došao pa da stane na nebesa pa da kaže, ja sam Bog, slušajte me sada. To nije Božji način kako se on projavljuje. Uvijek se projavljuje kroz ljude. Tako se i Gospod Isus Hristos vratio kroz čoveka Emanuela Swedenborga i kroz njegovo objašnjenje svega iz Svetog pisma. A Gospod Isus Hristos se projavio i kao čovek, ali u toliko umanjenoj meri. Pa on je se umanjio milijardu puta, da se tako izrazim simbolično, verovatno i više nego milijardu, da bi se pojavio kao čovek običan na zemlji. Znači, nije se Bog projavio onakav kakav jeste, nego kroz jedno veliko oslabljenje sebe. Tako da znate, to je jedini put bio kad se Sin Božji projavio na zemlji kao predstavnik Boga, i ne samo predstavnik, jer u njemu je bio Bog, ali to je neshvatljivo, to većina ljudi ne razumeju. Tako da to je jedini način, jedini put kad se Gospod projavio na zemlji kao Bog. Kad je došao i neće više nikad, i nije pre toga. Sada, ajmo sada na sljedeću tačku. Nisam, čekaj bre, ima glava 14. Ljudi moji, pa zaboravljam stvari. Ovako, glava 14.
u vezi novog hrišćanskog, samo da napomenem, ako se Hristos vrati ponovo, dok sam ja živi, dok ste vi živi, recite mi onda da ništa nisam znao i da sam lažni prorok. I ja ću još da vas častim. Eto. Znači, nemojte da budete naivni, ja vam kažem. To ne ono što hrišćani propovedaju, neće nikad biti. Mnogo je bolja situacija nego o čemu oni pričaju, ako možete da shvatite, ali eto, pitanje je ko će shvatiti, ko neće. Glava 14. Ovako, u glavi 14. Otkrovenja govori se u vezi novog hrišćanskog neba, opis novog hrišćanskog neba od stiha 1 do stiha 5. Onda, proglas dolaska Gospoda i nova crkva, to se piše u stihu 6, 7 i 13. Ubeđivanje da se odustane od vere, odvojene od ljubavi, koja se nalazi kod protestanata. U to sam se uverio mnogo puta. A u kojoj je crkva u sadašnje, znači u tadašnje vreme, kad je ovo zapisano, u tadašnje vreme, znači oko 1757. godine, pre i posle, u tadašnje vreme, znači, ubeđivanje da se odustane od vere odvojene od ljubavi, u kojoj je crkva protestantska u tadašnje vreme, opisuje se u stihovima od 9 do 12. Ispitivanje onih i manifestacija tih istih, da su njihova dela zla, nalazi se u stihovima 14 do 20. Eto, znači sad ja vama, znači da samo ono neke opšte istine govorim, a da znate samo od prilike, ako bi pričali o tome više, onda jeste vidjeli, ima 8 knjiga napisanih o jednom pismu koje se zove Knjiga Otkrovenja. To nije knjiga, to je jedno pisamce, obično 20 stranica. 8 knjiga je napisano. Znači, zamislite koliko tu ima da se kaže u svakom stihu šta ima i šta znači. Znači, u to se ne upuštam sada. Znači, samo neke osnovne istine. Idemo dalje. Nadam se da sam zadovoljio makar malo Patriju Nostru, jer ove stvari ja pričam po njegovoj želji i volji. On je to insistirao i evo, znači sljedeći put ću da pričam o glavi 15 i 16 i time ću da završim o protestantima. A onda posle toga ću da pričam glave koje govore o Rimokatoličkoj crkvi. Pa onda ću da pričam posle toga o glavama koje govore o crkvi Novog Jerusalima. Znači, zadnjoj crkvi. Posle nje nema više novih crkava. To će biti za svja vremena. Ajmo dalje. 4., 5., 6. Ajde 6. tačka. 3. Božja zapovest. Evo nas ponovo kod zapovesti. Ovako piše. Ajde da ne čitam. Pa da zapisao sam ovdje i samo pola ću zapovesti da dam objašnjenje, one glavne. A neću da idem na one sve detalje. Ovako. Sjećat ćeš se dana odmora, da ga svetkuješ. 6 dana ćeš raditi i svršavati sav svoj posao ili poslove. Ali 7. dan je dan odmora Gospoda Boga tvoga. To je znači glavna poenta 3. zapovesti.
Ima ono i dalje da ti ne radi ni rob, ni robinja, ni vo, ni magarac, niko da ti ne radi. Ima i dalje, ali ovo je glavna poenta. Ovo je glavna poenta. U prirodnom smislu, znači, ajmo prvo prirodni smisao ove zapovesti, koji je bukvalni. Znači, prirodni smisao je uvek bukvalni smisao. Ovo znači da su 6 dana za čoveka i za njegove poslove. Reč sabat u originalnom jeziku, a hebrejskom, znači odmor. Sabat među decom Izraela je bio svetinja među svetinjama, jer je predstavljao Gospoda. Znači, sabat je predstavljao Gospoda Isusa Hristosa, koji će doći na zemlju jednoga dana. I Jehovu, u to doba Jehovu. A posle Isus Hristos, to je ista osoba. I zato je bio sama svetost. Ne, čekaj, preskočio sam nešto. 6 dana je predstavljalo njegov posao i konflikte sa paklovima, znači konflikte, borbe sa paklovima, a 7. dan je predstavljao njegovu pobedu nad njima i zato odmor. A ljudi, nešto mi ove naočare nisu baš prijatne, morat ću da stavim ove plastične prijatnije. A više volim ove, malo lepše izgledaju, ali ajde, evo plastike. Ovako, znači, jeste me čuli. 6 dana je predstavljalo njegov posao i borbe sa paklovima, a 7. dan je predstavljao njegovu pobedu nad njima i zato odmor. I zato je bio sama svetost. Sabat je bio sama svetost. Jer je taj dan označavao, predstavljao kraj celog njegovog posla, iskupljenja, to jest otkupa ili spasa ljudske rase. Znači, to je iskupljenje, otkup, spas, da se tako izrazim, najbolje je možda iskupljenje. Znači, to je, znači, sabat je predstavljao to. Sada, kad je Gospod došao na svet i predstave o njemu prestale su. Zato taj dan je postao dan učenja ili poučavanja Božjih stvari i tako također dan odmora od rada i razmišljanja na takve stvari koje se odnose na spasenje i večni život. I također dan ljubavi prema bližnjemu. Znači, vidite tu sad, ima nekoliko stvari. Ajde da ponovim. Kad je Gospod došao na svijet, predstave u Gospodu su prestale. Zato su sve oni rituali koje su Jevreji radili u hramu, nema više da se rade. Nema. Vidite da ne mogu ništa da Jevreji rade. Nema više onoga. Nema. Sve im je sagorelo. Sve im je. Ne mogu da imaju te rituale već 2000 godina. Nema. Sve im je uništeno. Oni bi hteli, ali ne mogu. Ne da im se. Pardon, baš sam žedan nešto. Znači, to je sve, te sve predstave, to što je predstavljalo Gospoda, kad bi znali kakve su divne predstave. Stari Zavet je takva Božja knjiga. Svaka reč, svaka rečenica, svaka životinja koja je prinesena na žrtvu imaju fantastična duhovna značenja. Tako da kad su prestale predstave u Gospodu, onda je taj dan promenio značenje. Nije više predstavljao Gospoda, nego
je postao dan učenja Božjih stvari ili poučavanja u Božjim stvarima. Također dan odmora, druga stvar dan odmora. Također odmora od rada normalno. Također dan razmišljanja na takve stvari koje se odnose na spasenje i večni život, to je treća stvar. I četvrta, postao je dan ljubavi prema bližnjem. Zato treba nedjeljom da idete da posećujete one koje volite, jer to je i dan ljubavi prema bližnjem. Znači, nedelja je veliki dan postalo. Znači, sad su postale 4 stvari. Sada nedelja znači 4 stvari. A ranije je samo predstavljala Gospoda i njegove borbe sa paklovima. Jer vidite, ja kažem sa paklovima, jer paklova ima mnogo. Au! Koliko paklova ima. Ali svi oni zajedno, onda on se zovu pakao. Svi oni zajedno su pakao, ali pakova pojedinačnih ima mnogo. Znači, zato nekad kažem paklovima, a nekad pakao, jedan pakao. Ali pošto je Gospod išao u razne delove pakla za razne borbe sa raznim demonima, da ih ukroti i da uvede red, onda ja kažem paklovima u ovom slučaju. Tako, samo da znate razliku. Ajmo dalje. Sada idem ja, znači ovo je bukvalno značenje treće Božje zapovesti. Vidite, ima više o tome da se kaže nego što se misli kad se ovako samo pročita. Kad se pročita, nema, kratko. Sjećat ćeš se dana odmora da ga svetkuješ, 6 dana ćeš raditi i svršavati sav posao, ali 7. dan je dan odmora Gospoda, Boga tvoga. To kratko, ne bi čovjek ništa rekao mnogo. Ima više, zato treba razumeti ispravno. Ne možete razumeti sami od sebe, mora da budete poučeni od ljudi koji znaju, koje je Bog naučio, kojima je Bog dao znanje. Ajde sada da vam kažem duhovno značenje treće Božje zapovesti. Je ovo. Reformacija i regeneracija. Bolja reč za regeneraciju srpska bi bila preporod. Znači, reformacija i preporod čoveka od Gospoda. To je duhovno značenje treće Božje zapovesti. I sada znate šta, ja se trudim nekada da govorim naše izraze srpske, ali to je bitka na neki način skoro izgubljena, jer ima mnogo, koliko imamo stranih reči. Sad ću da vam pokažem nešto u vezi toga. Evo ovako. Vidite. Ne bre ovo, nego ovo. Evo ovako. Vidite vidite ovu knjižicu. Leksikon stranih reči. Alo, debela knjiga. To su sve strane reči u srpskom jeziku. Bre, čoveče, ima i više skoro nego srpski reči. Dobro, ja sam vam jednom pričao da srpski rečnik postoji koji ima 12 miliona srpskih reči. Vi to neki već ste čuli, znate, neki ne znate. Ali vidite li vi kolika je knjiga strani reči? Pa regeneracija, pa i Srbi mogu da kažu regeneracija. Nije to srpska reč, to je latinska reč, dolazi iz latinskog jezika. Ali preporod je jača reč i bolja i razumljivija, ali džaba, i Srbi govore regeneracija. Reformacija, pa ko da je reformacija srpska reč, i to isto je latinska reč, ali to skoro svako danas govori reformacija, nema, reformisati, kako sad da kažemo, reforma, ta i ta, političari govore o reformama i to.
Znači, to je ušlo u srpski jezik tako da trudit se da se povrati srpski jezik, to neka drugi neko. Ja sam se malo tu već 50% sam odustao. Jer ko će to? A vidite ovaj rečnik, hoću da vam kažem, ima rečnik jedan. Imao sam, i ovaj ne valja ništa, slabo, ne mogu da nađem ni jednu duhovnu reč u njemu skoro. Engleski rečnik. Imao sam pre toga rečnik, onaj obod Cetinje. Au! Veliki rečnik, bre, ovaj kaže ima preko 100.000 reči. Jel verujete da nisam mogao ni jednu duhovnu reč da nađem u njemu? Sve su Srbi. Pa i Crnogorci, verovatno, pošto je štampan u obod Cetinje. Sve su izbacili na veliku sramotu to Cetinje, to je veliki duhovni grad bio, a sad je postao satanino leglo. To su svaku duhovnu reč izbacili. Ja kad sam gledao, recimo, reč neku duhovnu na engleskom, kao se kaže na srpskom, ne je bilo ni jedne. Sve su, to je, sistematski su izbacili duhovni govor iz srpskog jezika i nisu hteli da provedu ni na engleski srpske reči te vrste. I nije čudo ovo što se danas događa u Crnoj Gori, baš su Crnogorci bili teški fanatici i za komunizam, i za ateizam, i za izbacivanje duhovnih reči. Sad, štampano je u Cetinju, a ko zna odakle došlo, verovatno iz Beograda. Znači, nema opet velike razlike, znači i tamo su bili sve razbojnici. Sve su duhovne reči izbacili iz rečnika. Ja vam kažem, ja sam se dugo bavio duhovnim stvarima, nema duhovni reči u rečniku, sistematski, to je nemoguće da nisam mogao ni jednu reč da nađem duhovnog značenja, prevedeno na engleski. I sada, ovaj najnoviji što sam kupio, imam tu rečnik, on je malo bolji. Sad imam, evo ovaj sam kupio. Sad kad sam bio u Srbiji, evo, kupio sam ovaj rečnik, engleski rečnik, evo ga, engleski rečnik, taj je mnogo bolji, ima nekih duhovni reči, znači popravlja se, Srbi se znači malo popravlja izgleda, ali da li će biti dovoljno, ne znam. Vidjet ćemo, nadajmo se. Ali ono pre jedno 10, 20, 30, 40 godina, sačuvaj Bože, ne povratilo se, veliko, uništen srpski narod, ja govorim o srpskom, uništen su svi narodi, uništen su i drugi, ali ja govorim, pošto znam najbolje u Srbiji stanje, pa njih najviše pominjem, uništen su bre i drugi, ali Srbi najviše, ja mislim. A Rusi, to već još gore nego mi. Ali, hvala Bogu, vraća se neko bolje stanje. Ipak se ljudi okreću nazad. Vidjeli su da ono ništa nije valjalo. Osim neke stvari, ovo svetske. Znači tu sam malo napravio neku epizodu da vam kažem. Znači duhovno značenje je reformacija i regeneracija. Da govorimo sada latinskim rečima što su Srbi prihvatili. 6 dana rada predstavljaju čovekovu bitku ili rat protiv tela i jakih telesnih želja. Obično ljudi imaju velike želje, seksualne želje, imaju želju da rade, imaju želju za preljubu, za svašta, što mi ne bi smelo i ne bi trebalo da se radi, ali imaju te, znači nisu izlečeni od toga, nego imaju taj duh u sebi, to treba čovjek da
da pobedi u sebi. Znači, to je rat protiv tela i jakih telesnih želja. A nije samo seks, ima i razni drugi telesnih želja. I u isto vrijeme protiv zala i iskrivljenja koji su u njemu iz pakla. Koja su? Znači, ovako. Govorim o duhovnom značenju treće Božje zapovesti. Znači, 6 dana rada u trećoj zapovesti, što se pominje, predstavljaju čovekovu bitku ili rat protiv tela i jakih telesnih želja, nepravednih normalno, a i u isto vrijeme protiv zala i iskrivljenja koja su u njemu iz pakla, koja su u čoveku iz pakla. Jer svako zlo i neistina dolazi iz pakla. 7. dan predstavlja njegovo spajanje sa Gospodom i preporod time, ili regeneracija, ali evo ja ga opet više ipak volim ono srpsko preporod. Preporod, znači to je 7. dan predstavlja spajanje sa Gospodom i preporod kroz to spajanje sa Gospodom. Čovekova reformacija i preporod su označeni ovom zapovešću. Duhovno značenje toga je to, jer oni se poklapaju sa Gospodnjim trudom i bitkama ili konfliktima sa paklovima i sa njegovom pobedom nad njima i odmorom nakon pobede. Jer Gospod reformiše i preporađa čoveka i pravi ga duhovnim na isti način na koji je proslavio svoje ljudsko u božansko. Da li ste razumeli to šta sam rekao? Znači, ajde ponovo da ponovim, to su bitne stvari. Znači, čovekova reformacija i preporod su označeni ovom zapovešću, jer oni se poklapaju sa onim što je Gospod radio. Znači, čovek mora se trudi da ispravi u sebi nepravedne telesne želje, znači, borba protiv tela, te vrste, sa Gospodnjim trudom i bitkama sa paklovima. Gospod se tukao sa paklovima, mi se tučemo sa našim telesnim željama. Nije samo telesna želja seks. Ako sam izjelica, onda je telesna želja i izjelištvo. Znači, i to je telesna, ima svašta. Znači, a kako se Gospod odmorio nakon pobede, tako se čovek odmara 7. dana u nedelji. Jer Gospod reformiše i preporađa čoveka i pravi ga duhovnim, a ne više prirodnim samo. Na isti način na koji je proslavio svoje ljudsko u božansko. Vi znate kako je Gospod svoje ljudsko proslavio i podigao u božansko, nebesko božansko. Ajmo sada, to je bilo znači duhovno značenje. To vi možete da slušate ponovo, koga interesuje, ko hoće da bolje shvati. Dovoljno za sada. Sad ću da vam kažem šta je nebesko značenje treće Božje zapovesti. Spoj sa Gospodom. I posle toga mir. Jer je zaštićen od paklova čovek. Jer odmor je označen sa sabat. Sabat znači odmor. I u ovom najvišem smislu mir. Znači odmor koji vodi u mir. Mir je još veći od odmora. Mir, ništa nema lepše od Božjeg mira. Kad čovjek ima mir u srcu, kako je život lep. Kad čovjek nema mira, nema ništa.
bez mira ne može se živjeti. Ili ako se živi, taj život nije vredan življenja. Mir Božji. Kakva sreća. Ajde ovako. Treća i četvrta zapovest. To su dve zapovesti koje su pozitivne. Koje kažu da se nešto radi. Treća da poštuješ subotu, sabat, dan odmora, a četvrta da poštuješ oca i majku. Znači, pozitivne. Sve druge zapovesti su negativne. Nemoj imati drugih bogova, ne uzimaj ime Božje uzalud, ne čini preljube, ne kradi, ne laži, ne svedoči sve, ne svedoči, kako se kaže, ne svedoči lažno, ne poželi ništa što je tuđe. Sve su negativne, ali ove dve zapovesti su pozitivne. Znači, samo one govore šta treba da se radi, a onih drugih 8 šta ne treba da se radi. Više ima negativni nego pozitivni. Znači, ovako. Ali sve ostale zapovesti, one negativne, zavise od ove dve pozitivne. Jer sabat ima značenje saveza, spoja, samog božanskog sa božanskim ljudskim u Gospodu. Znači, vidite, sabat ima to značenje. Znači, to je savez, spoj božanskog sa božanskim ljudskim. Znači, Bog nebeski, Bog Otac spojio se sa Bogom Sinom. Znači, nebeski aspekt Boga spojio se sa ljudskim aspektom Boga. Znači, ono što se bukvalno kaže, Otac se spojio sa Sinom. To je značenje sabata. Tako isto njegovu povezanost, zato je to ogromna važnost te zapovesti. Tako isto njegovu povezanost sa nebesima i sa crkvom. Znači, i to znači sabat. I tako brak između dobre i istine. Znači, i to znači sabat predstavlja. I normalno brak između dobra i istine u čoveku, koji je preporođen. Zato što predstavlja ove stvari, znači sabat. Sabat je bio glavni simbol svih stvari u vezi bogosluženja u Izraelskoj crkvi. Ajde da vam pročitam malo iz Jeremije, 17. glava, i stihovi ću da vam pročitam. Da vidim šta ću da vam pročitam. Pardon. 17. glava, ovako. Stihovi 20 do 27. Aj počet ću od 19, jer to je jedna celina kao neka. Ovako mi reče Gospod, idi i stani, ovo je u vezi sabata, zato pročitam. Idi i stani na vrata sinova naroda, na koja ulaze i izlaze kraljevi Judine, i na svaka jerusalimska vrata. I reci im, čujte reč Gospodnjom, kraljevi Jude i sav Juda. Od toga dolazi Jevrejin. I svi vi stanovnici Jerusalima koji izlazite na ova vrata. Znači, to su vrata grada Jerusalima gdje se ulazi i izlazi. Ovako govori Gospod. Čuvajte duše svoje. Ne nosite u dan subotnji bremena. I ne unosite Jerusalimu na vrata ta bremena.
bremena iz kuća svojih u subotni dan ne iznosite. Znači, ne radite ništa, ne nosite ništa teško u subotu ni iz kuće. I nikakva posla ne radite. Nikakva posla. Već svetite dan subotni, kao što sam ocima vašim naredio. Ne slušaše oni, uha ne prignuše, otvrdnuše vratom svojim. Ništa neobično sa Jevrejima, oni uvek tako, uvijek kroz celu istoriju. Da ne slušaju i nauke ne prime. Ako mene poslušate, govori Gospod, i ne nosite bremena na vrata ovoga grada u dan subotni, svetite li dan subotni i nikakvog truda u taj dan ne činite, tad će ulaziti na vrata ovoga grada kraljevi i knezovi koji na prestolu Davidovu sede. David, čuveni car koji predstavlja Gospoda, sam David je bio, nije dobar bio, ali tako se zove taj prestol, Davidov prestol, jer David je predstavljao Gospoda. Na kolima i na konjima, znači, ako budete slušali, ne budete radili subotom, imat ćete careve, imat ćete kraljeve, ulazit će i izlazit će kroz ta vrata. I na kolima i na konjima, znači svečano. Oni i knezovi njihovi, ljudi iz Jude i Jerusalima, znači svi vi. I ovaj će grad doveka naseljen biti. Doveka naseljen biti. Dolazit će iz gradova Judinih i iz okoline Jerusalima, iz zemlje Venijaminove i iz doline, iz planine i iz južnog kraja. I donosit će se žrtve i prinosi, donosit će se darova i tamjana i prinosit će se žrtve zahvalnice u domu Gospodnjemu. Obećanje. Ali ako ne poslušate, kad vam zapovedim da svetite dan subotni, da bremena ne nosite, da bremena na vrata Jerusalima u dan subotni ne unosite, tad ću raspaliti oganj na vratima njegovim, koji će proždreti gore Jerusalimske i koji se neće ugasiti. Vidite vi šta sam ja vama sad pročitao. I šta se desilo? Nisu poštovali ni subotu, Jevreji nisu ništa poštovali i zato je Bog dao da je Jerusalim zapaljen i ne samo zapaljen, nego razvaljen i ne samo razvaljen, nego pooran. 70. godine naše ere Jerusalim je pooran. Lažu Jevreji kad kažu tamo na onom zidu plača da je to ostalo od hrama Božijeg. No, to je bila tvrđava rimska koja se zvala Antonija. To ništa nije ostalo od Jerusalima. Nije ostao ni jedan kamen na kamenu toga njihovog hrama. Lažu oni kad kažu da je to ostalo od hrama. Eto, uostalom to istoričari znaju. Istoričari znaju istinu, pa neka vam oni kažu ako Draganu ne verujete. Ovako, znači, to sam vam pročitao kako im je Gospod rekao da ostave se posla. Tako, to isto važi i za vas. Ostavite se rada nedeljom sada, jer sad je sabat postala nedelja. Zašto? Pomerila se subota u nedelju, zato što je Gospod ustao u nedelju. Tako da to isto važi za vas. Nemojte da radite ljudi Božji nedeljom. Božji ljudi, ovi drugi nek rade šta hoće. Njima Bog ništa ne zapoveda, njima će biti suđeno na sasvim drugi način. Ja se obraćam narodu Božijema, bezbožnicima, njima
Oni su bez zakona. Njima će biti suđeno tako. Kao bezakonicima. Ajde onda ovako, znači, zašto je to prva stvar bila u vezi bogosluženja? Znači, sabat. Zašto je to? Zato jer je prva i najvažnija stvar bogosluženja priznanje da je božansko bilo u gospodnjem ljudskom. Alo! Božansko! Ono sa nebesa i ono iznad nebesa je bilo u onom božanskom ljudskom, u onome Isusu Hristosu, koga znamo kao Isusa Hristosa, kao čovjeka. To božansko je bilo u tom ljudskom. Zato sabat, pošto sabat predstavlja to, zato je sabat toliko bitan i važan. Jer bez toga nema ništa, nema ni hrišćanstva. Ako mi ne vjerujemo da je Gospod bio sami Bog, onda naša vera ne vredi ništa. Znači, to je najvažnije da sazna čovjek da je Gospod bio Bog. Bez toga nema dalje, nema nigde dalje ka nebesima. Jer bez toga priznanja i uvida čovjek ne može verovati i delati osim iz sebe. A verovanje iz sebe je verovati u netačnosti, iskrivljenja. I delovati iz sebe je činiti zla, kao što Gospod reče. I sad ću s ovim da završim program. Iznenadio sam se sad, vidio sam da je opet se otužilo skoro 2 sata. Bože dragi. Sad ću vam reći zašto je to bitno. Jovan 6. glava, 6. glava, evo ga ovdje, i stih 28 i 29. Evo ovako piše. Kaže ovako. Oni mu rekoše, učenici, njemu, Gospodu, Isusu Hristosu, šta ćemo činiti da bismo uradili dela Božja? Veliko pitanje. Isus im odgovori, delo je Božje da verujete u onoga koga on posla. Da verujete u Isusa Hristosa, koga on, Bog, sami, što kažemo Bog Otac, on ga posla. To je delo Božje. Znači, bez te vere nema nikakvog daljeg Božijeg dela. Nikako. To je osnov. To je slovo A. Ne, bez toga nema daljnjeg napretka. Znači, to je početak. To je početak dela Božijeg ili delanja Božijeg. A još ću vam da pročitam Jovan 15.5. Ovako šta je Gospod rekao. Ovako, 15.5. Ja sam čokot, a vi ste loze. I ko bude u meni i ja u njemu, on će mnogo ploda doneti. Kao što loza i čokot. Znate koliko ovoga grožđa rodi. Jer bez mene ne možete ništa činiti. Sada vidite. To je mnogo bitna stvar. Znači, bez Gospoda čovjek ništa ne može da uradi. Sad ovi bukvalisti, oni bi mislili da ništa znači ništa. Čovjek bez Boga, bez Hrista može da uradi 1000 stvari. A na šta se odnosi kad Gospod kaže bez mene ne možete ništa učiniti? Ne znači da ne možeš jesti, da ne možeš ići, da ne možeš ići na posao ili nešto. Ne možeš ništa bitno, ne možeš ništa večno uraditi. Znači nešto što je važno. Ne možeš važne stvari
uraditi. A koje su važne stvari? Samo su važne stvari one koje su večne. Sve drugo je prolazno i nevažno i uskoro neće ga više biti. Znači, bitno, ne možete bez mene ništa bitno učiniti. Ne znači bukvalno, bukvalisti misle ne možete ništa učiniti, pa onda kažu pa evo mi radimo mnoge stvari, pa onda misle da je Bog rekao, da je Hristos rekao nešto što nije istina. Ne, Gospod uvijek govori istinu, ali treba znati kako rastumačiti tu istinu i na šta se odnosi, šta se htjelo da kaže, a ne šta je ono bukvalno rečeno. Bukvalno je rečeno ne možeš ništa uraditi. Ništa, kad bi značilo ništa, to bi značilo ne mogu ni dići se s ove stolice. Nije to to. Ništa znači ništa bitno, a ne ništa ništa. Tako, znači, dragi moji, ja ću sada da završim, hoću samo to još da kažem, verovanje iz sebe, ono što čovjek bez Boga, to je verovanje u netačnosti i iskrivljenja. Prirodan čovjek ne može ništa. On što god radi, što god veruje, to je sve pogrešno i to je sve iskrivljeno. Tako isto, što god radi, on zlo radi. Prirodan čovjek bez Boga je samo zlo i sama neistina. Znači, prirodan čovjek to je đavo. Čovjek bez Boga je đavo. Tako da nemojte nikakvo, znači, drugu nadu da imate osim Gospoda Isusa Hristosa, u njemu je sve, a sabat Božji predstavlja njega i njegovo sve što je uradio za nas. Znači, sada, dragi moji, držite treću zapovest. To je bila treća zapovest i sa ovim ja ću da završim program. Evo ga, 1 sat i 57 minuta skoro. Znači, da ne pređem pre 2 sata, primite veliki pozdrav i vidimo se opet za 1 nedelju dana. Izgleda ćemo uskoro početi sa programima uživo, onda ti programi bit će na vreme, uvek u isti dan i na vreme i to će biti mnogo bolje, moćete da postavljate pitanja direktno uživo. To skoro smo na kraju toga procesa, nadam se da će uskoro biti, čak možda i sljedeći program, ali ne obećavam ništa u ovoj situaciji ludoj kakva je sada, ništa se ne zna zasigurno. Ćao, doviđenja i Bog. Šta da, prošli put sam zaboravio da isključio sam svoj laptop, ali nisam pritisnuo koliko je trebalo, pa mi je išlo i dalje. Ja gledao u ekran, pokušavao da ga stavim na, vidjeli ste kako sam bez veze, 5-6 minuta pokušavao da stavim video na YouTube, a nisam znao da video i dalje ide. Vidjeli ste me kako se ponašam i kako izgledam kad mislim da me kamera ne gleda. Nisam znao da kamera nije bila isključena. Sad ovog puta ima da dobro utvrdim da sam ga isključio. Ajde, ćao, sa Bogom.